Sveti Trifun, praznik pravoslavnih vernika, i Sveti Valentin, praznik zapadne tradicije, obeležavaju se na isti dan. Filipe, da li si to znao? Znao sam, naravno. Ali ono što sam također čuo je to da ovaj praznik vinogradari itekako vole da obeleže, pa na taj način da eto oni idu u svoje vinograde i vinom zalivaju svoje sadnice, jer na taj način će vino biti bolje sljedeće godine. Tako je, Filipe, ja sam to čula, a i načula sam da si ti išao danas u posetu našim domaćinima kod crkve Svetog Dimitrija, da nam malo ispričaju o tome. Da, inače, crkva Svetog Dimitrija, naravno, ima svoj vinograd i on je, eto, manji vinograd za njihovu ličnu potrebu, ali ono što je bitno je to da smo mi tamo bili, da smo zabeležili puno toga i da smo razgovarali o čemu drugo nego o ovom prazniku i naravno vinu. Pa ako se naši gledalci slažu, mi bi to mogli da pogledamo. Ja se slažem, vi gledalci? Hoćemo li? S obzirom da je uskoro praznik Svetog Trifuna, možete li nam nešto reći više o prazniku i zašto je on zaštitnik vinogradara? Pa evo, u susret sretenju gospodnjem, naša crkva proslavlja praznik Svetog mučenika Trifuna, koji se praznuje i kao zaštitnik vinogradara, i običaj je da toga dana, kao i u susret proleću, u susret, znači, suncu koje nam dolazi, koje sve više obasjava ovu zemlju i čini da nastupa doba vegetacije i proleća i sve se budi, tada se izlazi u vinograd da bi bila i rodna godina i da bi bilo blagosloveno grožje. Tada se orezuju čokoti, a znamo da vino koje se koristi u bogoslužbene svrhe za nas, za našu crkvu, ima izuzetan značaj, jer upravo je Gospod na tajnoj večeri vino blagoslovio, hleb i vino, uzevši hleb i rekavši ovo je telo moje, a zatim uzeo čašu od ploda vinogradskog, blagoslovio i rekao pijte iz nje svi. Ovo je krv moja novog zaveta. Tako da u ovoj simbolici, u ovom blagoslovu Božem, mi u stvari imamo veliki blagoslov da Sveti Trifun štiti i vinograd, i mi poštujući to izlazimo i mi u ovaj naš vinograd ovde da simbolično obrežemo čokote i da se pomolimo Svetom Trifunu koji je zaštitnik, kao što svaki svetitelj nas posebno štiti, štite nas od svih iskušenja i od svih bolesti i od svega, nas štite i pomažu u toku našeg života, ali ipak neki svetitelji posebno štite, kao što Sveti Otac Nikolaj, kažu da je zaštitnik moreplovaca, mi se onda njemu molimo pred neki polazak na put i tako dalje. Sveti Gromovnik Ilija se naziva jer on zaštitnik vazduhoplovstva i tako dalje. Znači imamo Svetog Trifuna koji štiti i blagosilja sve bilje, jer se on upravo voleći to kroz svoj život, negujući i kao mladić, bio je posvećen prirodi, čuvao je guske, bio je potpuno živeo čovjek u skladu sa prirodom, a činio mnoga čudesa, i onda je on prosto se projavljuje i crkva ga prepoznaje, mi vernici, kao zaštitnik vinogradara. I gde god i drugi vinogradari gaje vinovu lozu i proizvode grožđe i vino, oni na taj dan Svetoga Trifuna izlaze u svoj vinograd. Obavlja se i određena molitva gde se i molimo Svetome Trifunu da bude rodna, blagoslovena godina. S obzirom da smo mi ovde videli da vi imate jedan ovde mali vinograd koji je u posjedu crkve, zar ne? Možete li nam reći kada je on nastao i gde to vaše vino se distribuira? Da li je to za lične potrebe ili eto možemo negde da ga nađemo i u prodaji? Pa crkvena opština Kosovsko-Mitrovička, znači kad izgradnjom crkve i osvećenjem 2005. godine, u svom, da kažem, razvoju crkvene opštine, tada protojere Stavrofor Milije Arsović je izdejstvovao blagoslov da za bogoslužbene svrhe, za potrebe crkve se ovde posadi vinograd i da se proizvodi vino, znači vinova loza, grožđe, od kojeg će se praviti vino za bogoslužbene svrhe i eto za doček gosti, znači u malim količinama mi to proizvodimo. Ovde nam pomažu neki ljudi koji imaju iskustvo oko toga, ali eto nekad naiđe i grad kao što je bilo prošle godine, pa i nije baš rodna, ne bude uspešan naš vinograd. Međutim, mi imamo poznate vinice u Velikoj Hoči, Dečansku vinicu, tako da nabavljamo vino iz manastira Visokih Dečana, iz naše
iz našeg centralnog magazina u Gračanici, iz Velike Hoče za bogoslužbene svrhe, a ovo eto da ipak i mi damo neki svoj doprinos. Znači ovo se ne proizvodi u nekim velikim količinama da bi se distribuiralo, da bi se prodavalo, nego ono malo što proizvedemo to uglavnom koristimo za bogosluženje u crkvu i za eventualno nekad doček gostiju da se posluži kad je hramovna slava i kad eto dođu neke zvanice da imamo da ponudimo i naše vino. Eto, hvala puno na razgovor. Dan zaljubljenih obeležavaju ljudi širom planete, ali zaljubljenih je oduvek bilo, a ovaj dan se nije obeležavao. Da li si znao za to, Filipe? E pa znao sam, naravno da sam čuo, ali nekako mislim da svaki dan treba bude dan za zaljubljene, samo ovaj dan i ovo veče nekako posebno kada cele godine kada se skupi ta silna ljubav treba na ovaj dan i da se pokaže. Da, prosto eto da se podsjetimo da ljubav treba da se iskaže svakoga dana. Naravno, apsolutno se slažem. A kada smo već kod dana zaljubljenih, mene zanima da li si ti svake godine kupovao devojci poklon? Jesam, naravno, i to obično bude neki mali znak pažnje kao tipa cvet ili ne znam, neka garderoba, eventualno neka lepa bombonjera i tako puno nekih stvari, eto neću sada da otkrivam, ali znam također da umetite kako da se naljutite kada zaboravimo možda malo ili vam ne poklonimo neki poklon tada. To svakako, Filipe. Pa vidiš kako znam. Ja imam jedan predlog za tebe. Mi smo bili u našem gradu i videli smo da li ljudi u našem gradu obeležavaju dan zaljubljenih. Verujem da obeležavaju, da. I kako ga obeležavaju. Ajmo, pa da li pogledam. Si za da to pogledam? Naravno, naravno. Mogućnosti da napravite ili kupite zanimljiv poklon za dan zaljubljenih je mnogo. Sve zavisi od toga koliko ste zaljubljeni i koliko vam je stalo do voljene osobe. Posetili smo party shop u Kosovskoj Mitrovici gde su se za ovaj dan posebno pripremili. Danas je dan kada inače imamo malo više posla nego inače. Što se tiče aranžmana, spremili smo raznovrsne asortimane, ovako neke aranžmane sa plišanim igračkama, možete da vidite ovde balone i ovako ove sad popularno, ovi kao buketi sa igračkama ili pak umesto igračke mogu čak i baloni da budu. Takođe imamo razne balone koje, na primjer, možete da dođete sami da izaberete i da spojite vaš buket po želji. Kristina Jevtić, vlasnica ovog kreativnog biznisa, kroz osmeh nam je objasnila koje su to dve vrste kupaca za dan zaljubljenih. U principu uvijek postavite dve vrste ljudi, neki koji to ranije odrade i neki koji se sete, na primjer, u poslednjem trenutku i onda dođu i izaberu. U principu mi uvijek nekih 10 do 15 dana ranije na našoj Instagram stranici predložimo neke predloge i onda tada kreću rezervacije i nama isto mnogo lakše, pošto nam za ovaj dan baš treba dosta vremena i pripreme, ima dosta posla, tako da je opet u principu lakše kada se ranije poruči i onda ni mi ne kasnimo i svi srećni i zadovoljni. Dan zaljubljenih još jedan je od zanimljivih datuma za veritbe. Danas imamo, ovde već sad imamo spremljene dve veritbe, uveče će biti još jedna. Interesantno je da za ovaj dan ima malo više veritbe, malo više iznenađenja, kao na primjer i za novu godinu, isto i to nam je, da kažem, udarni termin za veritbe. Uglavnom ima posla, da kažem, skoro svakog dana. Evo danas smo, na primjer, spremili buket za izlazak bebe iz bolnice, na primjer to su neke stvari, onda rođendanski asortiman, takođe radimo i dekoracije, proslava kao što su svadbe, krštenje i tako malo veće, ali dobro, sad je bila ovaj korona pa je malo manje posla, ali mi smo sad spremili svašta nešto novo i nadamo se da će ove mere da se ublaže kako bi mogli da krenemo opet sa radom i da vam predstavimo to što smo novo uzeli. Kristinu smo pitali kako je došla na ideju da otvori ovaj party shop. To mogu ovako sa ponosom da kažem da je ovo prvi party shop na prostoru severa Kosova.
Pa došla sam da na ideju tako što sam htjela da bude to nešto novo, nešto što već nije viđeno ovde kod nas, i onda je, pravo da kažem, i sebi da olakšam situaciju, jer je mnogo lakše kada vi možete da dođete da vidite šta ja sve nudim, jer obično ljudi ne znaju da imamo toliko različitih vrsta balona, i onda je mnogo lakše ovako kad možete dođete i zaberete, vidite, ovo vam se sviđa, ovo vam se ne sviđa, uklapate, i ovaj, tako smo došli na tu ideju. Za kraj proverili smo i da li je zaljubljena. A jesu, naravno. Oni zaljubljeni večeras će sa svojom lepšom polovinom otići na neku lepu večeru i proslaviti dan zaljubljenih. Oni koji to ipak nisu, odlučit će se za neko dobro vino, a ja sa svoja dva prijatelja idem upravo da degustiram jedno takvo. Evo, poštovani gledalci, s nama večeras je naša prva gošća Tatjana Radunović, s kojom ćemo pričati o njenim muzičkim početcima, zapravo kako je ona krenula sa muzikom, zašto je odabrala baš ovaj vid muzike, a vidjet ćete koji žanr je odabrala muzike, i o celom njenom trudu i radu što se tiče muzike ćemo razgovarati, pa sad u narednih 10-15 minuta vidjet ćemo već. Prvo moje pitanje za večeras je kako si, jel si dobro? Dobro, pre svega dobroveče, pozdrav svima koji nas gledaju, dobroveče i vama. Ja se osjećam odlično. Kako ste vi? Da, mi smo super, mislim, kako bi bili večeras. Ali prvo moje nekako pitanje, verujem da će to i ostale gledalce da interesuje, to kako si ti zapravo krenula sa muzikom, s obzirom da ne baviš se muzikom, ajde da kažemo, od detinjstva ili tako nešto, već dosta kasnije si počela. Pa znate kako, nije baš da se ne bavim muzikom od detinjstva. Ja sam završila nižu muzičku školu, pevala sam, uvijek sam pevala, i taj period nakon, da kažem, nakon te neke osnovne škole, ja sam nastavila da pevam, s tim što sam pevala za neku, da kažem, užu publiku. Za to moje pevanje znao je samo suprug i možda eto nekolicina prijatelja, ali da se osmelim da i drugi ljudi vide šta mogu i šta volim, to se desilo tek skoro. Jel da? Pre možda nekoliko mjeseci. Ko je to probudio to u vama? Ko je u stvari zbog koga je prestao taj strah koji ste imali od scenskog? Pa evo, on će se praviti važan sada, ali to je moj suprug. On je zaslužan za to što sam se osmelila da krenem i na časove i da pobedim taj svoj neki strah, da kažem, što se tiče javnog nastupa i svega. Što znači da je on i najveća podrška. Jest, stvarno jest. A Tanja, obzirom da mi danas pričamo o Danu zaljubljenih i Svetom Trifunu, hoćeš li mi otkriti tajnu šta ti slaviš 14. februara? Pa znaš kako, ja kao pravoslavna hrišćanka slavim Svetog Trifuna, jer je on također zaštitnik porodice, zaštitnik ljubavi. Tako da mislim da zaista kao hrišćani bi trebalo ponekad da se zapitamo gde smo, šta slavimo. Tako da treba biti oprezan, naročito kada su u pitanju uplivi zapadnjačke kulture i svega toga, ali naravno svako ima pravo da se izjasni i šta voli i šta slavi. A ljubav možemo slaviti svakog dana, mislim da ne treba da postoji poseban dan za to. A jel ti prije, eto tako, pošto je dan zaljubljenih i verovatno i tvoj suprug voli da te iznenadi rečem, jel ti prije kad dobiješ neki mali znak pažnje i šta je to najčešće? Da, eto, sad će to zvučati ironično, mi kao žene, kao ne slavimo, ali eto, kad se desi da, ne daj Bože, partner zaboravi poklon, onda mi se kao nešto tu ljutimo, tako da pažnje uvek prije, mislim. Svakako. Sada ćemo se vratiti možda malo opet na muziku, zbog toga si ti nekako večeras i ovdje s nama. Reci mi, koju si pesmu ti za večeras odabrala i zašto baš taj žanr muzike? Zašto nije, na primjer, neka rock muzika, neka, ne znam, narodna, mislim, sad ne znam ja, ali eto tako nešto. Pa znate kako, ovo, pop muzika je nešto što ja najviše volim da pevam. Inače sam po prirodi jako emotivna osoba i ja verujem da se to jest vidjet će se. Ali nije da ne volim i rock muziku, volim po nešto narodno, sevdalinki volim dosta da pevam, tako da... Ali ono čini mi se što najviše volim, gdje najbolje plivam, gdje se najbolje osjećam, to je pop muzika.
Ali ja sam čula da ti i tekako jako lijepo pevaš strane pesme, da li je to isto? Jeste, ko mi treka? Nećemo da otkrivamo tu tajnu večera s gledocima, naravno, dobro. Bit će prilike za to. A Tanja, mogu li da te pitam, evo još jedno pitanje, ti si je relativno skoro krenula da se baviš muzikom i pretpostavljam da nemaš neke scenske nastupe još uvek i ostalo, ali gde voliš ti da izađeš ovako uveče u slobodno vreme, da se provedeš sa prijateljima, porodicom? Pa znaš kako, obzirom na to da nemam baš nešto puno vremena i sad ovo kakva je situacija, 3 godine bukvalno nismo imali prilike ni puno da izlazimo ni da se krećemo negde. Ali eto, to je uglavnom, najviše volim kada sam u krugu prijatelja, porodice ili nekoj proslavi, eto tu se najlepše opustim i provedem kada sam među prijateljima, porodicom. Tako da sad neki klub generalno ovde, iskreno i ne. Nisam baš u skorije vreme nešto izlazila, ne znam. To ovaj mlađi bolje znaju. A obzirom da tako volite da se skupite i ostalo, verovatno prije i neka čaša vina lepog, jel tako? Pa naravno, pa, nije da na odmet, da. Da, da, i Sveti Trifun, kako ti vino voliš da piješ? Pa, volim vino. Mislim, ja ne znam da li postoji osoba koja ne voli. Samo uvek treba imati meru, naravno. Normalni količini. Da. Pre nego što čujemo tvoju muzičku numeru za večeras, ja ću te pitati još jedno samo pitanje, a to je koliko rada i truda, možda i odricanja, treba jednoj devojci, jednoj ženi da bi eto počela profesionalno da se bavi muzikom. Da, eto, majici, da, svakako. Pa, znate kako, treba vremena, treba truda, dosta, zaista dosta truda, ali kada tu ima ljubavi, kada se to radi od srca, kada, mislim, muzika je nešto što mene zaista čini da se osjećam kao malo dete. Svakom času se radujem kao malo dete, tako da po tome znam da sam na pravom putu. I šta ćemo večera čuti? Večera ćemo čuti pesmu pevačice koja se dugo nije pojavljivala, Maja Marković. Ona je pevala u grupi Luna, možda se sećate, i njenu numeru nije nam se dalo. Pa da čujemo. Izvoli, Tanja. Čujemo. Nam se dalo, nije dao Bog, sakrio nam trag, milo moje. Tuđa samo davno, ti si dugo s njom, ćutimo svoj bol, oboje. Sanjam te dok me ljubi, slutim korak tvoj, da li i ti mene potražiš u njoj? Nađite mi dušu koja bol ne osjeća, ma dajte njoj, evo dajte njoj ono što meni pripada. Nađite mi suze da se ne okame, kad na moje srce padnu, da ne sam tvoje. No!
zabole. Februar, dan na koji pravoslavni vernici obeležavaju Svetog Trifuna, zaštitnika iskrene ljubavi i ujedno zaštitnika vinograda i vinogradara. Mi smo danas izabrali mesto koje možda i najbolje oslikava ovaj praznik, a to je Velika Hoča. Velika Hoča je naseljeno mesto na Kosovu i Metohiji u opštini Orahovac i zbog svoje blage klime veoma je pogodno za vinogradarstvo. Tako da vas danas vodimo u obilazak ovog mesta i da vam pokažemo sve prirodne lepote koje se ovde nalaze. Hočansko vino jedno je od najblagorodnijih vina u Srbiji i poznato je i van njenih granica. Mi se trenutno nalazimo u crkvi Svetog Trifuna, u kojoj se trenutno služi jutarnja liturgija uoči praznika Sveti Trifun. Ovu liturgiju služi otac Stefan, iguman manastira Zočište. Dan Svetog Trifuna meštani Velike Hoče tradicionalno obeležavaju kao seosku slavu. Stariji meštani svoje potomke uče običajima koji se već vekovima unazad prenose sa kolena na koleno. Jutarnju molitvu posvećuju Svetom Trifunu da bi naredna godina bila rodna. Meštanin sela Velika Hoča Stanoje Brkić ispričao nam je kako ovaj praznik obeležava u krugu porodice. Pa ja kao i svake godine, kako me otac učio od malena ujutru, znači pre sunca, posetimo vinograd, majka ranije, sada žena, spremi pogaču, vruću rakiju, kobasice, meso, onda odem sa crnim vinom na krs, pokropim čokote, orežem na krs, znači pet čokota, i onda sednemo sa društvom, ako je šire društvo, malo zamezimo, pomolimo se, znači, Svetom Trifunu i Gospodu Bogu da godina bude rodna, da nam grožđe bude sačuvano od grada, i eto, to je to ukratko. Marija Micić, nastavnica u osnovnoj školi u Velikoj Hoči, koju smo sa porodicom zatekli ispred crkve Svetog Trifuna, objasnila nam je kako žene, domaćice, dočekuju praznik. Žene ostaju kod kuće, ujutru rano mese se pogača, onda to ponesu muški članovi porodice u vinograd i tamo oni posle te rezidbe sednu, doručkuju, da tako kažem, i onda posle toga dolaze se u crkvu. Vlasnik jedne od mnogobrojnih vinarija u Velikoj Hoči, Milan Petrović, svake godine sa porodicom i prijateljima dočekuje ovaj praznik, koji je i tekako bitan za sve vinogradare na ovim prostorima. Nalazimo se danas na Dan Svetog Trifuna na Dečanskom imanju, Dečanskom metohu ovde u Velikoj Hoči, koji se sastoji od Dečanskog konaka, stare Dečanske vinice i kapele Svetog Trifuna, u kojoj se monasi tokom godine koji ovde proizvode grožđe, mole. I na današnji dan, znači, slava je ove crkve, ove kapele, tako da se to celo selo i okupilo, a i veći broj ljudi koji su došli sa strane da proslave Svetog Trifuna. Inače, danas je dan naše opštine Orahovac, tako da je to u jednoj svečanoj atmosferi. Skupili smo se da proslavimo taj događaj. I kako vi obeležavate ovaj praznik? Pa ovaj praznik obeležavamo svetom liturgijom, koja se održava ovde u ovoj kapeli stotinama godina unazad. I nakon toga ide obrezivanje dečanskih vinograda gore na Dečanskom imanju, gde je svećenje čokota i molitva za uspešan rod
koji nam predstoji ove godine. Nakon liturgije, svi meštani okupili su se kod spomenika stradalima u periodu od 98. do 2000. godine koji se nalazi u samom centru sela. Obzirom da je krst na ovom spomeniku oskrnavljen pre 3 meseca treći put do sada, privremeni organ opštine Orahovac ga je obnovio i postavio novi krst. Na dan ovog velikog sveca novi krst je osveštan, a stradalima su počast odali svi okupljeni. Koji stvori Gospod, da uvek budemo ljudi, nikad ne ljudi, kao što reče naš patrijarh Pavle, nedaleko od nas u manastiru Zaprište. Ovaj deo Metohije idealan je za uzgoj vinove loze i mi se danas nalazimo u vinogradu manastira Visoki Dečani. Kako meštani ovog sela kažu, prošle godine nije uloženo mnogo truda, ali dar od Boga je bogat rod u ovom vinogradu. Baš na ovom mestu vinogradari i svi vernici sa ovih prostora pomolili su se Bogu da loza, koja raste pod metohijskim suncem na plodnoj metohijskoj zemlji i vekovima daje grožđe najboljeg kvaliteta i na daleko čuvena vina, bogato rodi i ove godine. Svečano obeležavanje praznika ispratio je i predsednik privremenog organa opštine Orahovac Aleksandar Micić, koji je naglasio da je veoma važno da se dan Svetog Trifuna baš na ovim prostorima proslavlja i da se ljudi okupe u što većem broju. Danas je praznik Svetog Trifuna, zaštitnika vinara i vinogradara, kao i svih vinograda, i danas smo na liturgiji molili se Bogu za, što se kaže, bogat rod i kvalitetan plod, i nadamo se da će od toga ispasti kvalitetno vino. Za meštane Velike Hoče ovaj dan je jedan od najbitnijih, jer se baš na ovaj dan porodica i prijatelji okupljaju na jednom mestu i naravno uz čašu vina proslavljaju ovaj veliki praznik u srcu Metohije. Sada je sa nama i drugi gost u našem studiju, to je verovatno već uveliko poznata zvezda Dankos Plus televizije našim gledocima, Nikola Lekić. Nikola, dobroveče i kako si? Dobroveče, evo Nikoš. Došao sam večeras da gostim u vašoj emisiji, da pozdravim pre svega vaše gledoce. Hvala Nikola, a pošto je danas Dan zaljubljenih, istovremeno praznik Sveti Trifun, hoćeš li otkriti ti tajnu šta ti večeras slaviš danas? Pa slavim Dan zaljubljenih, s obzirom da imam curu, tako da ja slavim i Dan zaljubljenih i Sveti Trifun, ali po našim srpskim običajima Sveti Trifun je to praznik i Dan zaljubljenih, naravno. A s obzirom, eto, kao što si rekao, imaš devojku, sigurno si i neki poklon spremio. Pa naravno. A kakav je to poklon? Pa naravno, uzao sam buket cveća, neki komad opreme, svaka cura, mislim, svaku curu to ispunjava, tako da ti si muškarac, verovatno imaš devojku, pa znaš. A Nikola, da li ti se desilo da neka devojci nisi kupio poklon i ona se ne ljuti? Pa, za sada nije, ali mislim da neće, jer taj praznik obično slavim, radim, pevam, tako da tačno znam da je Dan zaljubljenih, i mislim da je to svaka pažnja na taj dan svojoj devojci ili voljenoj osobi potrebna, tako da za sada mi se nije desilo da sam to zaboravio. Sigurno je onda i posvetiš pažnju i neku pesmu uveče, tako kada sviraš, kada si na svirci, onda pa neka normalno, specijalna pesma ide za njega. Ona je uvek na mojim nastupima, tako da je bukvalno svakodnevno. Nije to Dan zaljubljenih, samo taj dan da volimo voljene osobe, ali svakodnevno treba curama posvećivati pažnju. A Nikola, obzirom da si pomenuo da svake godine nastupaš za Dan zaljubljenih, gde te očekujemo posle našeg studija? Posle vašeg studija gostujem u kafani u Mitrovici, Vojvoda, tako da svi gledoci su pozvani večera za da dođu da se lepo provedu u Zeldorado band. Kad smo kod tvojih nastupa, reci mi, eto, pošto pevaš svake godine za Dan zaljubljenih, da li više na tim tvojim nastupima tada dolaze devojke, da li dolaze više muškarci ili parove? Pa, ne znam, čini mi se da ima više devojaka, ne znam, verovatno zato što su u bendu muškarci većina, ali dolaze i parovi, znači nije određen ovaj pol, tako da svi su pozvani, ali većinom dolaze cure. Jel da? Da. I Nikola, koju ti muziku evo najviše voliš da pevaš?
Pa pevam sve, ali najviše volim otprilike neki pop fazon, ali na nastupima ljudi traže sve, tako da moramo svim udovoljiti i sve želje ispuniti. A hoćeš li nam otkriti šta si nam spremio evo za večerašnju prvu numeru? Večera ću pevati ovaj dve balade od Olivera Dragovića i od Sergeja Četkovića, vidjet ćemo šta će u režiji pustiti. Tako. Možemo li čuti prvu? Mislim da to naši gledaoci jedva čekaju da čuju, a naravno i da te vide. Može, naravno. Nikola, izvoli. Izvoli. Sve kad se ruke potrude već cveta sve što posadi. Ti si bila život moj, sada si mi nespokoj, duša već je umorna, al dosta sam naučio, svoje greške platio, a tu je škola preskupa. Uvek znaj da moja si, znaj da bila si, što drugo nećeš postati, ni da dva života opet živiš. Bog sve dozvoli, da odate zavoli, al ovaj život nije dug, da te tako lako dušo prevoli. Možda sam te previše volio, moja anđele, srce razum ne pita, al dosta sam naučio, svoje greške platio, a ti si sada njegova. Uvek znaj da moja si, znaj da bila si, što drugo nećeš postati, ni da dva života opet živiš. Bog sve dozvoli, da odate zavoli, al ovaj život nije dug, da te tako lako dušo prevoli. Uvek
pada noć, puna strepnje, nema te tu kraj mene, a trebam te kao pesnik svoju bol. Na srcu mi studen zime, na usnama tvoje ime, i samo čekam da dođeš mi. A kad mi dođeš ti i osmeh vratiš mi, sva patnja i bol života moj će proć. U noćima bez sna ja tebe dozivam, da dođeš mi ti i kao si počnemo mi mirno živjeti. Nema kraja, a noću tebe sanja, i samo čekam da dođeš mi. A kad mi dođeš ti i osmeh vratiš mi, sva patnja i bol života moj će proć. U noćima bez sna ja tebe dozivam, da dođeš mi ti i kao si počnemo mi mirno živjeti. Kad mi dođeš ti i osmeh vratiš mi, sva patnja i bol života moj će proć. Noćima bez sna ja tebe dozivam, dan zaljubljenih obeležava širom sveta. A Filipe, ja imam jedno pitanje za tebe. Da li znaš ti možda neko mesto u Srbiji gde se onako tradicionalno obeležava dan zaljubljenih? Pa pretpostavljam da je to Vrnjačka Banja, mislim, drugo mesto možda nemamo, ne znam. Mogu ti reći, Filipe, da si pogodio. I u Vrnjačkoj Banji se svake godine tradicionalno održava manifestacija Poljubi me. Verovatno su naši gledaoci već upućeni u to. A mene zanima, da li znaš šta znači ta manifestacija? Pa verovatno se tada parovi iz cele Srbije, a naravno i celog sveta, okupljaju na mostu ljubavi, ili bit će našim gledalcima poznatije, naravno, most koji ima katance, one, jeste, zakačene. I ja mislim da se tu meri najduži poljubac, zar ne? Tako je. I da li znaš koliko je trajao najduži poljubac? Pa, jedno desetak minuta jeste sigurno. Filipe, nisi bio ni blizu. Najduži poljubac na ovom takmičenju, koji je postavio naravno rekorde, jeste trajao 80 minuta i ne znam koliko sekundi, ali to je baš dosta, da, tako, mnogo, Filipe? Previše. I ja sam za to da mi pogledamo jedan prilog o tome, o toj manifestaciji. Da li si ti za? Naravno, ajmo pogledamo. Na, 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 na.
Čini se da u Srbiji ne postoji simboličnije mesto za proslavljanje Dana zaljubljenih od Vrnjačke banje. Most ljubavi, Vrnjački fijaker, uske romantične ulice i prelepi park, mesta su kroz koje su do sada prošli i koja su posetili neizbrojni parovi iz zemlje i sveta, uživajući u svojevrsnom šarmu Vrnjačke banje. Manifestacija za zaljubljene pod nazivom Poljubime u Vrnjačkoj banji rezultat je Svetskog dana zaljubljenih i već pomenutog zaštitnog znaka Vrnjačke banje Mosta ljubavi. Ideja za organizovanje ove manifestacije proistekla je iz činjenice da je Vrnjačka banja sve češće odredište zaljubljenih, jer su upravo oni jedna od ciljnih grupa njene turističke ponude. Prvi put manifestacija Poljubime je organizovana 2009. godine, a ove godine upravo na Mostu ljubavi kao centralnom lokacijom sveukupnih dešavanja. Poljubi me, dotakni me usnama. Sa usnama, ko zgaženim trešnjama. Manifestacija se simbolično održava na Dan Svetog Trifuna. Ukrašen stotinama balona u obliku srca, Most ljubavi na Dan zaljubljenih postaje pozornica poljubaca, od kojih najduži biva proglašen pobednikom. Nagrade se, osim u kategoriji najduži poljubac, dele i najstarijem i najatraktivnijem paru. Manifestacija Poljubime svake godine je ispraćena i adekvatnim zabavnim programom. Posetioci mogu uživati u muzici, hrani i piću i naravno celoj Vrnjačkoj banji koja se na ovaj dan pretvara u srpsku prestonicu ljubavi. Poštovani gledalci, evo i stigli smo do kraja naše specijalne emisije posvećene Danu zaljubljenih i naravno Svetom Trifunu. Drago nam je bilo da ste večeras bili uz nas, nadam se da ste se opustili, zabavili i da ste naravno sad uz vašu voljenu osobu. Dragi gledalci, doviđenja i od mene i ja želim da ovo veče provedete u zagrljaju voljene osobe, naravno uz čašu lepog vina. Ali naravno da ne preterujete.